ponovo smo među nama i u nastavku pričamo o tome zbog čega je govor mržnje toliko prisutan u našem društvu. I grešimo li ako pomislimo da je postao mainstream u parlamentu? Šta takvo ophođenje poslanika, političara, funkcionera, čak i pojedinih medija prema neistomišljenicima u stvari donosi? Moje današnje gošće, Maja Stojanović, ona je izvršna direktorka Udruženja građanske inicijative, a sa nama je i Milica Đurđević, Stamenkovski, članica predsjedništva Srpskog pokreta Zavetnici. Dobroveče. I hvala vam mnogo što ste nam došli ovde. I sada, Majo, da krenemo samo sa povodom zašto smo se našli da popričamo o ovome. Dakle, reč je o izveštaju o upotrebi govora mržnje u medijima u Srbiji. Deo je u stvari on šireg programa koji ima za zadatak da se mi uskladimo sa evropskim standardima kao deo jugoistočne Evrope. Ali šta je izveštaj pokazao? Da neprestani porast govora mržnje, da mnogi političari, da mnogi funkcioneri i dalje koriste uvredljiv, zapaljiv rečnik. I sada kada se ovo konstatuje, to je možda nekome iznenađenje. Je li iznenađenje danas i nama? Pa ja mislim da nije iznenađenje. Mislim da to nije prvi izveštaj koji to pokazuje. Ovo je rađeno u pokroviteljstvu Saveta Evrope i Evropske unije, koliko vidim. I ja mislim da je relevantno i osoba koja je radila istraživanje i ono što samo istraživanje pokazuje. I mi već imamo godinama unazad, ja bih rekla, sigurno više od 10 godina ovakav način promene medijske situacije. I u principu, verovatno jeste porazno da se to ništa ne menje. Jeste porazno da svakog dana je sve gore i gore, ali u svakom slučaju mi svakog dana u novinama, na televizijama imamo govor mržnje. On je uglavnom, i kako istraživanje kaže, usmeren protiv različitih manjinskih grupa kao što su Romi, Albanci, LGBT populacija, i čini mi se da to podgreva na neki način atmosferu u društvu, da su ljudi podeljeni, da netrpeljivost raste, i čini mi se to opasno za sve nas. Da. Sad, Milice, sa vama bih voljela malo da popričam o političkom aspektu ove priče. U kom momentu je govor mržnje, govor uvreda, napadački govor postao nešto potpuno normalno u političkom životu? Pa, samo jednu malu korekciju pre nego što odgovorim na vaše pitanje. Mi smo sada Srpska stranka Zavetnici, ali to je manje važno nego je to prosto imamo obavezu prema članovima da to kažem. Izvinite, nije bilo namerno greška. Ne, taman posla. Znate kako, ja se ne slažem sa ovim što je izrekla uvažena sagovornica, kao što se ne slažem ni sa celokupnim izveštajem, zato što smatram da je on tendenciozan i da on ima za cilj da na čitavo naše društvo baci jednu stigmu ksenofobnog društva, društva koje je netolerantno, koje je zatvoreno, koje ne uvažava druge konfesije i tako dalje. Dakle, ja želim da odmah na početku napravimo jasnu razliku između onoga što je politički ambijent, onoga što je danas parlament, nažalost, iako ja zaista više ne znam ni šta oni govore, s obzirom na to da su počeli da razgovaraju na kineskom. Ali upravo sam vas to i pitala. Dakle, da se zadržimo na političkom aspektu. Na partijskom zapravo, da. U kom momentu je to postalo normalno? Jer nam danas deluje, kada gledamo posebno skupštinske prenose, da tamo nemamo ono što bi parlament trebalo da bude. Učene ljude od kojih ćemo čuti nešto pametno za naše bolje društvo. Već slušamo redove i nizove političkih uvreda i prepucavanja. Ja se apsolutno slažem. Ne mislim da je jednog trenutka to postalo normalno, ali nažalost mi danas u parlamentu imamo jednu vrstu jednoumlja. Uz retke pojedince poput saradnika naše stranke, gospodina Vladana Glišića, koji je jedini opozicioni poslanik srpskog naroda u Narodnoj skupštini koji je glasao protiv formiranja ove vlasti, mi zaista imamo isključivo partijske poslušnike. Dakle, ljudi koji nisu dospeli na ta mesta zarad nekakvog ugleda, znanja i drugih kvalifikacija, zaista čast izuzecima, već uglavnom zato što su dobro aplaudirali na određenim partijskim skupovima i bili spremni da neka svoja lična uverenja... Šta nam govorite, da im je to instruisano? Pa naravno, to je jedna prosto negativna selekcija. Svi smo svedoci toga. Imamo čak taj moment i beogradizacije koju apsolutno osuđujem kao nekoga čiji su preci Beograđani, ali smatram da je to dovelo do toga da mi nemamo različite krajeve koji su predstavljeni u parlamentu, da nemamo različite profesije i da isključivo tom negativnom selekcijom mi danas imamo parlament kakav jeste. Ali ovaj izveštaj, nažalost, se ne bavi osudom konkretnih pojedinačnih političkih subjekata, već baca senku na čitavo naše društvo kome se pripisuju različite etikete. Govor mržnje je jedna vrlo fluidna stvar i mislim da mi moramo pre svega da otvorimo pitanje ko je taj
ko utvrđuje šta je govor mržnje. Da li će to možda u jednom trenutku biti model za određene diktatorske režime da progone političke neistomišljenike, da uskraćuju slobodu govora, što mislim da otvara prostor? Ko je taj ko utvrđuje, daje kvalifikacije i čime se zapravo meri to stanje u društvu? Dobro, da bismo to izmerili, moramo prvo da uzmemo za premisu da ga je teško prepoznati. Hajde, Maja, da nastavimo s time. Da li je govor mržnje uopšte teško prepoznati? Ja mislim da mi moramo da se vodimo onim što je već utvrđeno i onim što je već izmereno. I čini mi se da je izveštaj i dobar u tom smislu zato što polazi od tih svih međunarodnih domaćih instrumenata i kaže šta u stvari jeste govor mržnje. Naravno da je prepoznati i teško osobi koja se ne bavi pravom, osobi koja nema znanja o tome, ali ja mislim da moramo da se oslonimo na sudove, moramo da se oslonimo na ono što je nama institucionalni element, naši zakoni i sudstvo koji kaže šta je govor mržnje. Mi smo imali presudu, na primjer, pre 2 godine protiv Informera u kojoj je rečeno da je reč Šiptar jeste govor mržnje. I samo ovaj izveštaj prepoznaje da u suštini ona ne samo da nije izbačena iz medijskog tog diskursa, nego je upotrebljavaju od Vulina drugih funkcionera na vlasti. I mislim da je tu najveći problem da mi jednostavno moramo da se osvrnemo na to šta ovaj izveštaj kaže. To ne kaže da smo mi gori ili bolji od bilo koje zemlje u okruženju ili čak od, ne znam, Amerike dok je Trump bio tamo, ali u svakom slučaju mi treba se bavimo sobom. Mi moramo da uvidimo i da nađemo način kako se to dešava. Znači, mi smo pre nekoliko meseci ili malo više uradili istraživanje baš govor mržnje Srbije i Kosovo. I ono što jesmo našli da govora mržnje ima i na jednoj i na drugoj strani. Govor mržnje je upravo to što ste rekli sada, Kosovo ste izvojili kao posebnu državu. To je za mene, recimo, govor mržnje. To je politička razlika, ali... Pa nije razlika, to je antiustavni stav. To nije u skladu sa ustavom. Ali da li je govor mržnje? Pa, u tome se radi. Za mene je govor mržnje, recimo, današnja izjava gospođe Nataše Kandić, koja je čitavo naše društvo označila kao genocidno, koja je osudila dodelu ordena Petru Hankeu jednom od ljudi koji je zaista neviđeni intelektualac, neviđenih i nesvršenih razmera. Ja stvarno ne znam, ja ne govorim o politici, zato što nisam političarka. Ali ne možete da kažete, ako ne govorite o politici, nemojte Kosovo da tretirate kao državu u prisustvu građana Srbije, kao neko koji je državljanin ove zemlje, vi na taj način ne poštujete ustav naše zemlje. Ja sam vas zamolila da se mi zadržimo na govoru mržnje. Razumijem vas potpuno o čemu govorite kada govorite o Kosovu, ali hajde da probamo da se zadržimo na temi. Konkretno su Zavetnici bili optuženi za govor mržnje. Bila je situacija kada je rečeno ispred vaše danas stranke, tada pokreta, da biste uskratili finansiranje nevladinim organizacijama i tada je iz dve stranke, iz LDP i Pokreta slobodnih građana, rečeno da je to govor mržnje. Vi ste tada rekli nije govor mržnje, već bismo mi samo uskratili finansiranje. Zato vas pitam koliko ga je teško definisati onda? Upravo, znači, ostavlja prostor da određeni pojedinci zloupotrebljavaju kovanicu govor mržnje, da prišivaju etikete i progone neistomišljenike. Nas dve se verovatno nećemo složiti oko gomile stvari, ali ja ću se do kraja zalagati da ona ima prava da iznese svoje mišljenje i da postoji pluralizam mišljenja u ovom društvu sve dok ne ugrožava, i reagovala sam upravo na to. Reagovala sam onog trenutka kada je izrekla stav koji nije u skladu sa Ustavom. Sve drugo što je izrekla... Koji nije u skladu sa Ustavom nije govor mržnje. Ali znate šta, još gore, to je krivično delo. Znači, potiranje ustavnog poretka. Krivično delo je to što ste učinili. Ne kaže se potiranje, svejedno. Ali da ne ulazimo sada u pravnu formulaciju. Pa moramo da uđemo u pravnu formulaciju ako pričamo o govoru mržnje. Vi ste rekli da vas ne interesuje politika. Izrekli ste političke stavove. Ja bih više voljela da mi diskutujemo o tome kako Srpska napredna stranka postupa sa svojim političkim neistomišljenicima. Da li u našim medijima, kako na Novoj, tako i na Pinku, ima dovoljno diskusije, dovoljno debata. Mislim da su to teme. Pa evo nas u jednoj smo debati. Evo, ja sam prvi put u vašoj emisiji. I jako nam je drago i nadamo se da ćete biti češće. Volimo debatu i volimo svakako suprotstavljene stavove. Znam i radujem se što sam ovdje, verujem da će biti ponovo. Za mene je govor mržnje, recimo, i kada, evo, recimo, ako govorimo o vašem mediju, govor mržnje je kada Srđan Dragojević kaže naše društvo počiva na silovanju. To su zaista optužbe... Kako veze ima Srđan Dragojević sa našim medijima? Ne, zato što je to, ne sa vašim medijima, nego kažem da je između ostalog objavljeno na mnogim drugim medijima, ali i na vašem mediju... Ali ga nekako prilepiste na naš medijum baš. Zato što je to bio naslov konkretan kod vas. E sada, mislim da je važno da kao društvo osudimo sve one koji
izriču kvalifikacije koje se odnose na kolektiv. Mi smo deo tog društva. Znači, danas ako mi saopštimo, na primer, koja je odbrana jednog zločinca, vi možete i taj naslov da nam prilepite kao etiketu. Ne, ja samo smatram... Niste bili fair ovde. Niste bili fair ovde, a pritom uopšte ne bežimo od teme naši mediji, zato što naša medijska kuća je veoma često bila upravo na udaru brojnih etiketa koje su bile govor mržnje. Meni je jako to drago što postoji ovakva mogućnost da mi ovde razgovaramo. Uopšte nije važno u kom je on ambijentu to izgovorio. Suština je da je čovek rekao, navodim samo kao primer, da naše društvo počiva na silovanju. Ako to nije eklatantan primer govora mržnje, ja zaista ne znam šta je. A moj politički stav je da ne treba finansirati nevladine organizacije. Čoveka koji nema veze sa ovim, vi nečiji stav lepite na naš medij, a veze nema, a pokušavamo da pričamo o govoru mržnje. Ja nisam zalepila za vaš medij, on je objavljen i vi znate da je to objavljen. Pa premotećete razgovor, pa ćete vidjeti, čućete šta ste rekli. Meni je jako žao što je on to izrekao baš u vašem mediju. Ajde da probamo da budemo parlamentarni. Kada bismo mogli, na primjer, da zamislimo da u našem parlamentu, a verujem da ste upućeni u to kako nam parlament izgleda, u jednom momentu bude donesena odluka, nema više govora mržnje. Pričat ćemo potpuno drugačije. Jer mislite da bi ostala neka tema? Ja mislim da prvo nema odluke, zato što ta odluka je doneta. Naše društvo je donelo tu odluku. To postoji u zakonu. Pitanje je primene te zakonske odredbe i pitanje toga da li se sankcionišu oni koji ne poštuju zakon. I čini mi se da, naravno, onda bi svakako bilo šta rečeno u parlamentu bilo potpuno drugačije. Vidim da su mnogi okarakterisali da vlast ne bi imala više šta da kaže, ali ja bih volila da se vratimo na parlament. Jer meni je, na primjer, veoma zanimljivo to da niko ne pominje Šaipa Kamberija, koji je imao veoma, koji je u opoziciji, koji je imao na početku saziva same skupštine, na prvoj sednici same skupštine, veoma politički govor o tome kako ne postoje institucije u Srbiji, kako se ne poštuje sloboda govora. Sve ono što i opozicija danas priča, sve ono što Milica priča kad hoće da kritikuje SNS i partiju na vlasti. Ali mi moramo da poštujemo istraživanje, moramo poštujemo struku. Ukoliko mi, Milica, ja mislim da ti potpuno imaš pravo da se plašiš od toga da autoritarna vlast može da govor mržnje prepoznao u bilo čemu. Kao što sada prepoznaju različite stvari za praćenje i nevladinog sektora i svega ostalih. Ali zato mi moramo danas da znamo šta jeste govor mržnje, moramo da poštujemo struku i moj stav je da, moj stav kao građanke ove zemlje, jeste da ono što trenutno zavetnici rade i mi, mislim, nismo se ovako uživo mnogo viđale, ali ono što su oni radili ispred Kuće ljudskih prava jeste govor mržnje. I plašim se da kad bi zavetnici došli u nekom trenutku. Mene uopšte ne zanima sad koja je opozicija i koja je vlast. Ja prepoznajem među subjektima koje su stranke, koje stranke upotrebljavaju govor mržnje, a koje ne upotrebljavaju. Ja mislim da mora da se postigne konsenzus i opoziciji i među građanima, da to jednostavno nije zemlja u kojoj mi svi hoćemo da živimo. Ili govorite o festivalu Merdita Dobar dan? Ne. Govorimo o 2018. lokalnim izborima, kada su koristili govor mržnje, što je kasnije presuđeno kao... A možete li samo jednu rečenicu? Šta je presuđeno? Šta je presuđeno? U presudi o kojoj sam pomenula 2019. ne samo reč Šiptar, nego su to strani plaćenici, sve te izdajnici podrivaju usta. Da li možete neku rečenicu da navedete koja je po vašem mišljenju, pošto po mišljenju suda nije, jer vi ste podneli tužbu protiv mene, koja nije ugledala svetlost dana, nije postala bilo kakvih materijalnih dokaza za tako nešto. Moj politički stav je da nevladine organizacije koje se finansiraju iz inostranstva nisu nevladine organizacije, nego strani agenti. Ali da li vi znate odakle meni taj stav? Nisam ga ja izmislila. To je zakon. A znate gde postoji taj zakon koji se ja zalažem da se uvede u Srbiji? U Rusiji. U Sjedinjenim američkim državama. U Sjedinjenim američkim državama. Dobro, ajde, onda radimo sve što je u Sjedinjenim američkim državama. Naš zakon nije. Izvinite, molim vas, ako je to za vas svetionik demokratije, za mene nije, ali vi se pozivate. Taj zakon postoji u Sjedinim američkim državama i Amerika ne dozvoljava u svojoj zemlji ono što izvozi. Vi želite da radimo sve što se dešava u Sjedinim američkim državama, ja ne. Ne. Molim vas, ako Sjedinim američke države štite svoje unutrašnje interese, ja zagovaram to da i Srbija sebe zaštiti jer smo imali zaista rđavo iskustvo, jer su se te nevladine organizacije neretko pretvarale u određene autošovinističke štabove. Naravno, to prvo nije tačno. Ali ja bih voljela da ste vi rekli, ja ih držim za strane agenture, da ste rekli kako ja to znam,
imam dokaze za to. Ne bi li to bio ispravni polazni moment? Znate kako, moji dokazi pre svega su njihovi finansijski izveštaj. Ukoliko vas finansira strana ambasada, ukoliko vas finansira Ministarstvo Republike Kosova, dakle jedne separatističke tvorevine koja međunarodno nije priznata... Hoćete da kažete da sve što finansira naša država van ove zemlje, to su strani agenti Srbije u zemlji, cel dijaspora? Hoću da kažem, drugo je dijaspora, a drugo je nevladin sektor. Zamislite da Srbija finansira nevladinu organizaciju, recimo, u Makedoniji. Pa svi bi skočili na nas da želimo srpski svet. To se zove development aid i to je ne samo da treba finansiramo, nego imamo obavezu da razvijemo tu pomoć. Ne samo za zemlje u okruženju, nego na globalnom nivou. Ali se ne bave politikom. Ja mogu da finansiram udruženje koje se bavi zaštitom životinja u Makedoniji, a ne da finansiram nevladinu organizaciju koja se bavi politikom u toj zemlji. Molim vas, Nataša Kandić je žena koja je bila na skupštini tokom proglašenja nezavisnosti takozvanog Kosova. Dakle, u trenutku kada je vršeno jedno... A naravno da nema prava. Podnete su, zato što je to krivično delo. Ali opet, ja ću da nas vratim ovde. Majo, ovde imate neslaganje u stavovima. Imate neslaganje, očigledno, principijalno u stavovima. Ali da li je ovo govor mržnje? Nemamo mi neslaganje u stavovima. Nemamo mi neslaganje uopšte u stavovima. Samo mi to recite. Šta? Kada se kaže da smo u poziciji vlasti, da smo u poziciji vlasti, obustavili smo... Sve ono što Vučić priča protiv vaše televizije i ovo kad se bilo ko proziva stranim agentom, to jeste govor mržnje i postoji presuda, mislim ovde niko više ne gleda ni presude, ni zakone, ni međunarodne konvencije. Znači, ne možete nazvati nekim jurišnikom, stranim plaćenikom, agenturom, zato što to proizvodi negativnu stvar. E, dobro. Kada ja da to definišemo na taj način, molim vas da samo da to definišemo. Vi ste govorili o nevladinim niste govorili o Maji, ne moramo da definišemo jer to niste rekli. Druga stvar koju ja vas hoću da pitam, da li možemo da prihvatimo kada se razgovara na takav način, kada se ljudi nazivaju imenima izdajnici, izdajnici države, strani plaćenici, strane agenture, ko prihvata odgovornost za lude glave koje će delovati po takvim etiketama? Pa molim vas, pa mi smo imali situaciju da se premijerka ove zemlje obratila građanima na skupu u Orašcu zapravo i gde ljude koji su izviždali, pritom ja nisam bila prisutna tu, nisam bila deo tih ljudi, nazvala je fašistima. To su takođe zaista kvalifikacije koje su neprimerene u društvu koje imalo dva antifašistička pokreta koje je stradalo u milionskim žrtvama, koje imalo Jasenovac, koje imalo Jadovno, koje još uvek ne može da sastavi spiskove stradalih na oltaru borbe protiv fašizma i nacizma. Ako se nekome nešto desi, ako neko kaže, na primjer, ti si državni izdajnik, ti si strani plaćenik. To je nešto što apsolutno je neprihvatljivo. I tu mi svi oko toga moramo da se saglasimo. Ja nikada u životu svoje političke oponente nisam na taj način okarakterisala. Ja čak ne želim da izgovorim reč ni moji politički neprijatelji. Mi smo deo ovog društva. Naš suštinski problem je što mi kao društvo nemamo nacionalni konsenzus i ne postoji taj neki minimum zajedničkih interesa oko koje se nas dve slažemo. Dakle, mi možemo imati različite poglede. Možda se meni više sviđa ruska književnost, a uvaženoj sagovornici zapadna književnost. Ili da ne ulazimo sad u te neke razlike, da imamo spoljne političke orijentacije drugačije. Ali ako se saglasimo oko toga da je naša teritorija neotuđiva, da smo mi kao društvo prošli zaista Golgotu, da nije sve što je u Srbiji najgore na svetu. Izvinite, ja sam pre tri dana bila u tom istom Bujanovcu da mi je gospodin Šaip Kamberi zabranio da koristim salu Doma kulture u Bujanovcu da predstavim program svoje političke stranke koja je registrovana u skladu sa zakonom i ustavom ove zemlje. A da li znate šta se u toj istoj sali dogodilo 10 dana ranije? Proglašeno je prisjedinjenje opštine Bujanovac, zajednici albanskih opština. Pa molim vas, dakle, jedan veliko-albanski čin, ekstremistički... Opet se odlazimo u tebe. Ali ne možemo da istrgnemo iz konteksta. Da, poštujemo još 2-3 minuta. Volela bih samo da čujem i Majino mišljenje upravo na ovo pitanje koje sam i vama... Sačekat ću strpljivo na kraju, samo da dodam. Isto pitanje koje sam postavila Milici. Gde je odgovornost? Zašto vas ovo pitam? Postoji razlika u etiketama i neke etikete vam ne prijaju, ali nisu opasne. Ali kada vas neko nazove državnim neprijateljem, kada vas neko nazove stranim agentom i kada vas neko sutra na ulici napadne ili ubije zbog toga, a u ovoj zemlji su ljudi ubijani upravo zbog takvih etiketa, gde je odgovornost?
Odgovornost je pre svega na političkim strukturama, zato što te stvari moraju da se sankcionišu. I postoji jasna definicija. Jedna stvar je uvreda, druga stvar je kleveta, treća stvar, imamo različite stvari. Govor mržnje je ono što je izrečeno u javnom prostoru i ono što poziva ili može da dovede do mržnje i diskriminacije nakon toga. I onda su sve stvari koje se, i tu je naravno suda proceni da li nešto dovodi do toga ili ne dovodi, ukoliko javno je izrečeno i ostalo. Ali sve ono što kreira atmosferu, a mi znamo koje su ovde grupe ugrožene, znamo ko i na koji način može da bude govor mržnje po političkoj osnovi, po bilo kojoj drugoj. Znači, ukoliko vi neku jednostavno u javnosti iznesete neki stav koji poziva i koji može sutradan, kao što ste i sami rekli, da dovede do toga da ta osoba bude prebijena. Mi smo imali pre neki dan državnog sekretara je LGBT to aktivistu je neko napao. Znači, a to je cela rasprava koja se vodi danas o tome šta su LGBT prava, da li ovaj zakon treba da bude usvojen i odgovornost jedino i pre svega leži na državnim strukturama. Ali to znači da i opozicija i svi oni koji hoće u nekom trenutku da budu na vlasti, mi kao građani moramo da budemo sigurni da li glasamo za one koji prepoznaju to. Jesam, Milice, zamolit ću vas kratko za zaključak. Pa, zaista ću se potruditi da budem kratka. Smatram da u Srbiji, u zemlji koje postoji 35 različitih verskih zajednica, gde postoji zaista jedan ambijent poštovanja, tolerancije, pogledajte kako se odnosimo prema migrantima u odnosu na druge regionalne države, pogledajte kako se odnosimo prema našim susedima, uprko zaista često zapaljivoj retorici. Mi se zaista trudimo da budemo ono što smo uvek kroz istoriju bili. Društvo koje je otvoreno, društvo koje prihvata, društvo koje je gostoljubivo. Zaista ne bih se složila sa tim da je bilo ko u Srbiji diskriminisan, a neretko se dešava da je i sam srpski narod, iako većinski, negde otprilike diskriminisan od strane neke bučne manjine. Ne mislim da je to uopšte razlog što imamo jednu vrstu multietničke države da diskutujemo o nekakvom govoru mržnje. U Srbiji su zaista poštovani svi. Ono što na čemu moramo da poradimo jeste vrsta političke slobode, slobode govora, slobode izražavanja, da ne dođemo u situaciju da nam parlament izgleda ovako kako nam izgleda, da ne dođemo u situaciju da neko bude satanizovan zbog drugačijeg mišljenja, ali model društva na koji se pozivaju u ovom izveštaju je komunistički režim. Ja sam apsolutno protiv toga, smatram da to nije u redu i smatram da nas to vodi u verbalni delikt, u nešto što je teško dokazivo i u nešto što može sutra uskratiti i vašu slobodu govora. Ovo nema ni slobodu govora, ovo je samo istraživanje o trenutnoj situaciji. Znam, ali je komunistički režim iznad kao dobar model, ja se tome protivim i smatram da nas vodi u jedno mračno doba ćoravih kutija. Samo nam danas još... Reklo bi se uređenje Evropske unije, ali ajde, komunistički metod. Mnogo hvala što ste bili. Hvala vam što ste bili ovde. Majo, hvala najlepše i vama što ste bili naša gošća. Ovo su teme koje slede u nastavku. Srpski uzgajivači svinja ove godine ostaju bez profita. Vidjet ćemo zašto. Zbog čega bi trebalo da pogledate film Oaza? Dolazi nam Lena Kovačević, vidjet ćemo koja njena pesma je novi hit u Turskoj.